Kako se snašao ulozi profesora ili što tek krenuo? A, ne, to je krenulo i kaj od kad. Pa sjajno, sjajno. Tu baš sam se oduševio, imao sam opasnu tremu u prvi čas, recimo. Vjerovatno mnogo veću tremu od samih tih polaznika te mini muzičke akademije. Ali već posle, ne znam, 15-20 minuta sve krenulo fenomenalno. E, onda sam se u jednom momentu prepao, kao završio sam nešto, ono što sam organizovao da predajem, kao taj čas. I kao, jo, šta ću sad? Pogledam na sat i vidim da sam probio 10 minuta čas. Kao, rekao, super, kao, znači može, to ide jako lepo. I često zezam svoje učenike da, glumim neku strogoću ponekad. Uz izgovor, pustite nam, molim vas, ja sam pred manje od 2 godine izašao iz klupe i ovo mi jako prija da sam sad u ovoj drugoj ulozi. Dobro si prošao, s obzirom da si 10 minuta produžio čas. Odlično sam prošao, pa nego sam ja. Facebook i svi ovi mogući internet portali i redancije bombarduju nova pesma, novi album, nova pesma, novi album, znak ili pitanja. Pa dobro, ne bombarduju baš toliko, mislim ja. Facebook. Ja dobijam pitanja često na Facebooku, kad će. Ništa, svima govorim, to bi trebalo vrlo uskoro, ne smijem, stvarno preciziram, bojim se, reći ću da će biti tad, pa možda nešto se iskomplikuje, pa ne bude, pa da se neko ne ljuti na mene. Blizu su nova godina, znaš li gdje ćeš biti 30? Nemam pojma, ne radim, što je super. S jedne strane, s druge nije, ali dobro je veze. Ali, ne znam, vidjet ću. Vjerovatno neka privatna žurka na nekoj gajbi ili tako nešto. To mi je uvijek bio najbolji problem.